Znači sad sam na jednoj stanici u Josipovcu, trebam ići negdje, nije bitno. Uglavnom, našli smo na autocesti, ja i moj jedan prijatelj, ostatke od nekog auta i neka kada ili nešto, nemam pojma. Mislim, šta je ovo? Znači ovo je bravodnik, cijeli prednji dio izgleda kao da je BMW. I onda ovo je iznutra, iz auta. To je onaj podni dio. I šta je ovo onda? Tuš kabina! Koji vrag? Mislim... Ko zna šta se tu dogodilo? Ajde, pomozi ovom makniti. Dođe autobus pa će sa uvrštanka biti. Moramo makniti za autobus. Wow! BMW! Wow! No dobro, ovo ne smeta toliko. Fuj! Koji vrag si tu dogodio? Znači, auto je vozio tuš kabinu i onda ima sudar i pod iz prednje kabine je izletio van zajedno s tuš kabinom. Mislim, sve ne razumijem šta se dogodilo. Da vidite ovo iz boljeg kuta. Brate, šta se dogodilo? I vidi ovo izgleda da je bilo povezano s nečim. Šta? Bilo je povezano nekom običnom trakom. Tanka ko trava. Šta je to, klince? Nešto pronašli. Ovo je od BMW-a. BMW, ono je od... Očito ciganima. Pa to je bilo ovako onako, mi smo to sad micali. Pa da, treba ovako. Evo vidiš gdje je to ispalo ovdje. Pa da. Pa mi smo to tu našli pa smo maknuli. A ste vidjeli ovo, a? Da. Ček. Lol. Ide gas. Ide gas. Vidi, pazi još je puklo na dva dijela. Da, wow. Evo, sastavljamo. Mislim, ali ja ne razumijem šta je ovo bilo povezano, jer su oni zavezali prednji kraj i tako. Ma nije to prikolici, ovom špagom su sam povezali da ne izleti. Pa nisu dovoljno dobro povezali, jer očito je izletilo. Da, debili. Vidi, ko da su kidali travu. Znači, kidali travu i svezali travu. Ludnica. Šta se